Hvala. Hvala ti za ovu glavu. Ja šta mislim? Ja što je pripam? Pa je da, pa je moj žanar. Pa ne. Ja bi mogli ponijeti nam ove ležaje. Ne, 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 dobar već. Ajde, dobar, došli smo, došli smo, gotovo je. Gotovo. Stigli smo. Ajde, bebe, ajde, bebe. I uživajte, hoćam se po vas popodne. Evo, ne. Stizavanje u frižderu ovdje. Hoćeš uzeti moj pa, pa, može, može. Imate broj ako treba, šta samo zovite? Tu se potrgalo. You have my number, ok. Call, ako trebate šta. Ok? Sad svi umor, ajde. Evo, dovoljno je što se mora javiti. Pomalo, pomalo. Mi smo normalni. Ej, alo. Please, ajde. Daj to. Tu ima za sve. Vi ste mi nakon zadnja tura. Ulaz ga stavite.